Prošlog puta sam imao prezentaciju pod nazivom Telo, duša i duh. Tu smo ustanovili da nanovo rođeni hrišćanin ima telo, dušu i duh i da se novo stvorenje ili novo rođenje događa u tvom duhu. Onog trenutka kada daš svoj život Hristu, Bog ti daje novi duh, stavlja svoj duh u tebe, što znači da su tvoj duh i Božji duh sjedinjeni. Ponovit ću stih koji smo pomenuli. Pavle kaže: ako se združi s Gospodom, jedan je duh. Od tog trenutka ti si novo stvorenje. Ti si nanovo rođena osoba. Imaš večni život. Tvoj stari čovek je mrtav, što znači da tvoj neobraćeni duh ili duh koji je bio odvojen od Božjeg duha je nestao, mrtav je. Sada imaš obraćeni duh, novi duh koji je povezan sa duhom Božjim, sjedinjen sa duhom Božjim. To je rešena stvar. Takođe smo ustanovili da tvoja duša, mesto gde tvoje emocije, misli, želje prebivaju, ove stvari nisu čudesno promenjene. Tvoja duša nije čudesno promenjena. Tvoja duša je ostala ista pre i posle obroćenja. I takođe smo vidjeli da Bog želi da posveti tvoju dušu, isto kao i tvoj duh i telo. I označio sam stih koji kaže: neka vas sam Bog mira potpuno posveti i neka, braćo, sav vaš duh i duša i telo budu sačuvani besprekornima do vremena dolaska našeg Gospoda Isusa Hrista. Sve ove stvari, tvoje misli, želje, emocije, žudnje i tako dalje, mogu biti posvećene i treba da budu posvećene. Ali ove stvari nisu pravi ti. One nisu novi ti. Novo ti, to je novo stvorenje. To je tvoj duh povezan sa duhom Božjim, koji je sjedinjen sa duhom Božjim. I proces posvećenja jeste da Bog kontroliše ili potčinjava tvoju dušu kroz tvog duha. Da li imamo udeo u tome? Da, ali taj udeo nije da doživimo iskustvo novog rođenja niti da zaradimo večni život. Ovo je rešena stvar. Ovo je čudo koje Bog čini. Imajući ovo na umu, zapazite šta Pavle kaže. Kaže vam, dakle, po duhu živite, pa nećete udovoljavati požudi tela, jer telesna požuda se protivi duhu, a duh se protivi telu. Zaista, oni se protive jedno drugom, tako da ne činite ono što biste želeli. Ako živimo po duhu, onda hodimo u duhu. Jednostavno, hodajte u duhu i nećete udovoljavati volji tela. To znači da će vaša duša biti posvećena. Tvoje misli, tvoje osjećanja, tvoje želje, tvoje žudnje bit će promenjene. Tvoj spoljašnji čovjek će doći u sklad sa tvojim unutrašnjim čovekom. Kada se kaže želja tela, ne misli se na fizičko telo u smislu mesa i kostiju, već na telesne želje. Ja takođe imam drugu prezentaciju koja se ovim bavi. Zove se Hodanje u duhu. U ovoj prezentaciji ću se baviti pitanjem kako da rastem u mom duhu, kako da dozvolim duhu da vlada nad telom. Podelit ću 3 stvari koje će pomoći u rastu tvog duha. Neću govoriti o onome što već znate, o čitanju Biblije, o molitvi, o pokajanju, o zajednici sa vernicima, o poslušnosti duhu. Ove stvari su veoma bitne i neophodne, ali neću se baviti njima jer pretpostavljam da ih znate. Dakle, 3 stvari na koje želim da obratite pažnju danas, to su: pod 1. Poznaj istinu o tvom duhu i duši. Pod 2. Prepoznaj šta je tvoje i hodaj u tome. Pod 3. Hrani svoj duh i slamaj spoljašnjeg čoveka. Poznaj istinu o tvom duhu i duši. Postoji razlika između tvoje duše i duha i poznavanje toga je veoma bitno za hodanje u duhu. Ovo utiče na tvoj svakodnevni život. Ovo ima praktičnu primjenu. Daću vam primer. Prvo, imamo iskušenje iznutra. Kada znate razliku između duha i duše, onda znate odakle dolaze ove iskušenja. Ona ne dolaze iz tvog duha, ona dolaze iz tvoje duše ili emocija, osjećanja, misli i želja, koje Bog želi da posveti u tebi. To što imaš iskušenja koje dolaze iznutra ne znači da nisi nanovo rođen. To ne znači da nisi jedan duh sa Gospodom. To ne znači to. Mnogi vernici, nakon što predaju svoj život Hristu, suočavaju se sa iskušenjima koje dolaze iznutra. Nekada su to iste iskušenja, iste misli koje ste imali pre obraćenja. One su tu i dalje, sa njima se i dalje borite. I tada, kada se borite sa ovim stvarima, Sotona dolazi sa svojim lažima. Kaže: vidiš, nisi nanovo rođen. Vidiš, nisi obraćen. Vidiš, nikada nisi predao svoj život Bogu. Jer da jesi,
da si nanovo rođen, da si novo stvorenje, kako onda možeš da imaš te misli ponovo? Kako da imaš te borbe ponovo? Kako možeš ponovo da budeš ljut? Kada nas preplavi neka ljutnja, tada Sotona dođe i kaže nam, ako si ti novo stvorenje, vidiš, dolazi ljutnja iz tebe i ona negira da si novo stvorenje. Imaš te žudne misli, ona dolazi iznutra, vidiš, ti nikad nisi nanovo rođen. I zbog ovih laži, mnogi hrišćani budu obeshrabreni i počinje njihov sunovrat. Ovde sam da ti kažem danas da su ovo laži iz jame pakla. Ova iskušenja ne dolaze iz tvog duha. Ona ne dolaze od novog čoveka. Ispravno razumevanje razlike između tvog duha i duše i gde se novorođenje odvija, veoma je bitno da se nadvladaju ove laži i ova obeshrabrenja. Ove iskušenja ne dolaze iz tvog duha, dolaze iz tvoje duše, iz tog dela koji Bog želi da posveti. Dakle, nemoj da očajavaš, nemoj da odustaješ. Prepoznaj razliku i nastavi da se boriš u borbi vere. Ti si dete Božje i nastavit ćeš da budeš dete Božje sve dok si povezan sa Hristom. Isus ti je obećao, ja sam s vama uvek, sve do kraja sveta. Rekao je, niko vas neće otrgnuti iz mojih ruku, niko vas neće otrgnuti iz ruke mog Oca. Druga praktična primjena vezana je za Božje prisustvo. Poznavati istinu o tvojoj duši i duhu pomaže ti da ostaneš u Božoj prisutnosti. Pavle kaže, Hrist u vama, nada slave. Isus kaže, ja sam sa vama uvek, sve do kraja sveta. Evo pitanja za tebe. Da li si ikada sumnjao u Božje prisustvo u tvom životu? Ako si iskren, ako sam ja iskren, reći ću, da, bilo je trenutaka kada sam sumnjao u Božje prisustvo u mom životu. Zašto? Jer sam bio u krivu, ne prepoznavši razliku između duha i duše. Isus je rekao, Bog je duh i koji mu služe, treba da mu služe u duhu i istini. Pavle kaže, jer Bog mi je svedok kome služim svojim duhom u evanđelju njegovog sina. Takođe, u Rimljanima Pavle kaže, sam duh svedoči sa našim duhom da smo deca Božja. Bog prebiva u našem duhu. Naš duh učestvuje u Božoj prirodi. Naš duh je sjedinjen sa Gospodom. Dakle, kada se radi o Božjem prisustvu, Bog je prisutan u našem duhu. On je u duhovnoj stvarnosti. Tako Bog prebiva sa čovekom. Važno je ovo razumeti. Daću vam praktične implikacije zašto. U duhovnoj realnosti ili oblasti Bog prebiva sa čovekom. Zašto ovo kažem? Jer mnogi vernici, mnogi hrišćani misle da Božje prisustvo u njihovom životu zavisi od njihovih misli ili njihovih emocija ili njihovih aktivnosti. Šta mislim ovim? Objasnit ću. Najpre su tu naše misli. Neki misle da treba da mislim o Bogu sve vreme, da treba neprestano da se molim da bih ostao u njegovom prisustvu. Nemojte me pogrešno shvatiti. Odlična je stvar neprestano komunicirati sa Bogom, neprestano razmišljati o Bogu, neprestano se moliti Bogu. Ali pitanje je šta se dešava kada si zauzet nekim stvarima u životu, kada si zauzet poslom ili porodicom. Šta se dešava kada zaboraviš da pomisliš na Boga? Da li te Bog napušta? Da li gubiš prisustvo Božje? Ako je tako, da li Božje prisustvo u tvom životu zavisi od tvoje memorije? Mnogi misle da ako ne mislim o Bogu, Bog nije prisutan sa mnom. Razmišljao sam o Bogu samo 5 sati jer sam zauzet rešavajući ovaj problem. Osjećam se udaljenim od Boga. Osjećam da Bog nije sa mnom. Dakle, postavljam pitanje, da li Božje prisustvo u mom životu zavisi od moje memorije? Da li gubim Božje prisustvo i time njegov mir kada me moja memorija izneveri? Kada me život nečim zaokupira tokom dana, kada nisam koncentrisan na razmišljanje o Bogu? Ako je tako, onda smo najjadniji od svih stvorenja jer imamo slabe memorije. I kako stariš, to ti je slabija memorija. Da li to znači da što je bolja memorija, to je veća Božja prisutnost sa mnom? Da li onaj ko je rođen sa genetski boljom, jačom memorijom ima veću šansu za Božje prisustvo u njegovom životu, nego onaj ko je rođen sa genetski slabijom memorijom? Da li ulazimo u Božji počinak putem našeg DNK? Božja prisutnost ne zavisi od tvoje memorije i tvojih misli, iako je preporučljivo razmišljati o Bogu sve vreme. Druga stvar su naše emocije. Ima nekih koji misle da je Božje prisustvo u njihovom životu povezano sa njihovim emocijama.
Drugim rečima, treba nam prava muzika i prava atmosfera i nekakva postavka stvari da bismo imali Božje prisustvo, da bismo osetili Božje prisustvo u našem životu. Ove stvari mogu uticati da osjećaš Božje prisustvo i one mogu pozitivno da utiču na tebe. Ali šta kada muzika prestane? Šta kada se probudiš na pogrešnoj strani kreveta i nisi raspoložen da imaš kvalitetno vreme ili da čitaš Bibliju ili se jednostavno ne osjećaš dobro? Tvoje emocije su pale. Da li te tada Bog ostavlja? Da li gubiš njegovo prisustvo? Da li moraš da se osjećaš srećno i sveto sve vreme da bi zadržao njegovo prisustvo? Da li je Božje prisustvo zasnovano na mojim emocijama? Ovo su važna pitanja, jer mnogi od nas podsvesno misle o Božoj prisutnosti na takav način. Probudim se u dobrom raspoloženju i imam dobar dan i osjećam da sam spasen i osjećam da je Bog blizu mene, osjećam da sam hrišćanin, Bog je sa mnom. Mogu da osetim Božje prisustvo, kažu neki ljudi. To je lepo, ne poričem to. Ali šta kada se probudiš loše raspoložen i imaš loš dan? Onda postaje teško prihvatiti da smo nova stvorenja, da smo spaseni u Hristu, da sam dete Božje i da sam prihvaćen od njega. Zašto se to dešava? Zato što mnogi od nas podsvesno misle da Božje prisustvo zavisi ili je povezano sa mojim emocijama, mojim mislima, mojim osjećanjima. Sve ove stvari su u tvojoj duši, nisu u tvom duhu. I treća stvar koju ću pomenuti je aktivnost. Postoji grupa ljudi koja misli da ostajemo u prisustvu Božjem kada mu služimo. I oni provode sve vreme čineći dobre stvari, da bi uživali u Božjem prisustvu. Opet, ovo samo je dobro i preporučljivo. Dobro je činiti dobre stvari, dobro je služiti Gospodu. Ali šta kada si bolestan i nema tvoje aktivnosti za Boga? Bolestan si i u krevetu si. Ne možeš da mu služiš. Ne možeš da ideš napolje i deliš traktate. Ne možeš da ideš napolje i svedočiš. Ne možeš da ideš napolje i hraniš gladne. Da li gubimo njegovo prisustvo jer je naša aktivnost stala? Da li je Božje prisustvo zasnovano na tvojim aktivnostima? Ima onih koji misle, danas sam svedočio nekome i osjećam se odlično i znam da sam dete Božje i znam da sam spasen. To je tako lepo služiti Gospodu. Odlično, ali dođe dan kada je ista osoba zauzeta nečim ili ima neke probleme sa decom ili šta god. Prođe dan i osjeti da nije učinila ništa da služi Bogu i osjeća se potišteno. Danas nisam nikome pomogao, danas nisam nikome rekao Isusu, nisam uradio ništa što je povezano sa Bogom. Osjećaš se loše i počinješ da sumnjaš. Počinješ da sumnjaš u Božje prisustvo u tvom životu tokom tog dana. Za neke ljude Božje prisustvo ide gore-dole. Kao da Božje prisustvo zavisi od toga kako se osjećaš ili da li svedočiš, i ako je danas loše vreme i ne možeš da nikome da svedočiš, Bog kaže, izvini, ali ja ne mogu da budem sa tobom. Mnogi ljudi tako razmišljaju. Božje prisustvo za njih zavisi od njihovih misli, emocija ili aktivnosti za Gospoda. Naše misli, emocije i aktivnosti su ljudska snaga ili napori. Oni su vezani za tvoju dušu, ne za tvoj duh. To znači da ove stvari mogu da se smanje, promene ili da ih nekada nema. One su promenljive, nisu stalne. One dosta zavise od okolnosti. Pokvari ti se auto, ne možeš da svedočiš. Ustaneš ujutru, poremećeni su ti hormoni. To utiče na tvoj ne osjećaš se dobro. Sve ove stvari su nestalne. I ako na osnovu toga posmatraš Božje prisustvo u tvom životu, onda je to samo duševno iskustvo. I ovo je onda ne hodanje u duhu, nego hodanje u tvojoj duši, hodanje u ljudskoj snazi. Božje prisustvo je onda duševno iskustvo. Ono što treba da shvatimo jeste da Božje prisustvo u mom životu zahteva istovetnost ili jedinstvo prirode. Samo je unutrašnji čovek iste prirode kao Bog. Da ponovim šta Pavle kaže. Ko se združi sa Gospodom, jedan je duh. Razumevanje ove razlike između duše i duha pomaže nam da shvatimo da je Bog sa tobom bez obzira kako se osjećaš. Bez obzira koliko je snažna ili slaba tvoja memorija. Bez obzira koliko vremena provodiš hraneći gladne ili svedočeći za Boga. Božje prisustvo ne zavisi od iskustva i aktivnosti koje imaš u svojoj duši. Božje prisustvo je zasnovano na jedinstvu prirode koju imaš sa njim u tvom duhu. Ovo treba da shvatiš.
Oslanjanje na misli, emocije i aktivnosti da bi se održalo Božje prisustvo jeste trik kojim je Sotona obmanuo većinu hrišćana. Bog je u tebi i sa tobom jer je tako rekao. Obećao je da će staviti svoj duh u tebe, a to znači da je tvoj duh ujedinjen sa njegovim duhom. Kako se to dešava, ja to ne umem da objasnim, ali je bitno da razumemo razliku između tvog duha i tvoje duše. Zapazite šta Pavle kaže mladom Timotiju. Gospod Isus Hrist neka je sa tvojim duhom. Kada razumeš razliku između tvoje duše, gde spadaju tvoje misli, emocije, osjećanja, želje, žudnje, aktivnosti, i tvog duha, gde je novo stvorenje, gde si nanovo rođen, gde si jedno sa Gospodom, onda ćeš shvatiti da je Božje prisustvo sa tobom nebitno da li se osjećaš dobro ili loše. Nebitno da li si razmišljao o Bogu ceo dan ili si bio zauzet nečim rešavajući neki problem. Nebitno da li si na ulici i svedočiš ili ležiš u krevetu bolestan. Božje prisustvo u tvom životu je nezavisno od ovih stvari. Ono se nastavlja kada ove stvari omanu. Zašto? Jer Bog je sa tvojim duhom. Božji duh je sjedinjen sa tvojim duhom. Tvoj duh je učinjen učesnikom u Božjoj prirodi. Božje prisustvo je u tvom duhu i ono ne zavisi od stvari koje su spolja. Te stvari mogu da dotaknu tvoju dušu, ali ne mogu tvoj duh. Ovo ti daje sigurnost i pouzdanje tokom teških vremena. Dakle, sva iskušenja i sve ljudske aktivnosti, sve što se dešava u našoj duši, mogu da nam govore da nemamo Božje prisustvo, ali sve to ne dolazi iz našeg duha gde je Božje prisustvo. Novo stvorenje je u tvom duhu, a sve ove spoljašnje stvari ne mogu da utiču na to. Znači, prva stvar u rastu u duhu jeste znati razliku između tvog duha i duše. Druga stvar u rastu u duhu jeste znati šta je tvoje i hodati u tome. Da ponovim nešto što sam ranije rekao. Ne kontrolišeš ti tvoje verovanje, nego tvoje verovanje kontroliše tebe. Ako misliš da možeš, onda možeš. Ako misliš da ne možeš, onda ne možeš. Preduslov za hodanje u duhu, za rast u duhu, jeste da znaš šta je tvoje. Znajući da te Bog ponovo stvorio, da ti je dao novi duh, da pravi ti u očima Boga jeste unutrašnji čovek, ne spoljašnji čovek. To je tvoj duh, ne tvoja duša. Pavle kaže, stoga oni koji su u telu ne mogu ugoditi Bogu, a vi niste u telu nego u duhu, ako Božji duh zaista prebiva u vama. A ako neko nema Hristov duh, on nije njegov. Sviđa mi se kako Pavle ovo kaže odvažno. Čujte, vi niste u telu. Ovim ne misli na fizičko telo. On misli na vaše telesne želje, vaše stare emocije i misli i želje. One su živele u prošlih 40, 20 ili 80 godina u tvom telu i razvile telesan način razmišljanja i osjećanja. I Pavle ti kaže kao novorođenom hrišćaninu da ti nisi u telu, da nisi vođen telom, spoljašnjim čovekom. Ovo je sada tvoja stvarnost. Pavle govori Rimljanima ko su, kako bi shvatili i živeli po ovoj stvarnosti. Tvoja stvarnost više nije u telu. Pravi ti je tvoj duh, unutrašnji čovek. I dalje kaže u 10. stihu, a ako je Hrist u vama, telo je zaista mrtvo zbog greha, ali duh je život zbog pravednosti. Verujem da se ovde govori o tvom duhu. Pavle pravi kontrast između dve stvari, tvog tela i tvog duha. Da, Božji duh daje život. Božji duh je u tebi. Što se greha tiče, tvoje telo je mrtvo. Tvoje telo ne treba da reaguje na greh. Drugim rečima, više nisi rob grehu. Strasti greha ne vladaju tobom. Ali tvoj duh je živ zbog Božjeg duha. Tvoj novostvoreni duh posjeduje večni život. I tvoj duh živi da bi manifestovao ovu pravednost. Dakle, veruj ono što imaš i hodaj u tome. Evo šta Pavle još kaže. Onoga koji nije znao greha, učini grehom nas radi, da mi, vi i ja, postanemo pravednost Božja u njemu. Mi znamo šta znači da je Isus učinjen grehom. Bog se odvojio od svog sina. Isus je bio napušten od Boga na krstu zarad nas. On je preuzeo greh, moj greh, na sebe. To odvajanje ga je ubilo. Bukvalno je ubilo Hrista. Dakle, to što je Isus učinjen grehom, to ga je bukvalno ubilo. Ovde se potpuno pokazalo šta je greh i koje su posljedice greha. Ovo je prvi deo stiha. Drugi deo stiha je takođe stvaran kao i prvi. On kaže,
da mi postanemo pravednost Božja u njemu. Šta to znači? Je li to stvarno? Da li se to potpuno pokazuje kao što se potpuno pokazao greh u prvom delu stiha? Kroz Isusa mi smo postali pravednost Božja. Baš kao što Isus poneo greh na sebe, kao da je njegov, na isti način mi uzimamo njegovu pravednost na sebe kao da je naša. Naravno, ovdje se ne govori o bukvalnom telu. Zapravo je Isusov duh učinjen grehom. Telo je ništa. Na isti način, duh čovekov je učinjen pravednošću. To je potpuno suprotno od učinjen grehom. Vidite kontrast. Naš duh i Božji duh su ujedinjeni, što je veoma suprotno od onoga što je Hrist učinjen na krstu. Hrist je učinjen grehom, znači odvojen je od Boga. Mi smo postali pravednost, što znači da smo sjedinjeni sa Bogom. Postali smo učesnici njegove prirode. Ovdje se govori o momentalnoj stvari koja se dešava kada prihvatimo Isusa kao našeg spasitelja. To je novorođenje. Ono je momentalno. Tako smo postali pravednost Božja u Hristu. To je ono što jesi sada. Pavle kaže: i obucite novog čoveka koji je po Bogu stvoren u pravednosti i istinskoj svetosti. Tvoj novi duh je nanovo stvoren u pravednosti i istinskoj svetosti. Tvoj duh je učinjen u harmoniji sa prirodom i pravednošću Božjom. Ali šta ova pravednost Božja praktično meni znači? Kako da živim svakodnevni život, znajući da sam postao pravednost Božja u Hristu? Kada si doveden u sklad sa Božjom prirodom, kakve privilegije ti ove stvari daju? Kakve privilegije ti ova pravednost daje? Prva je privilegija da stojiš u prisustvu Božjem bez osjećaja krivice ili osude. Biblija kaže: nema više osude za one koji su u Hristu Isusu. Da li si u Hristu ili nisi? Ako jesi, onda nema osude za tebe. Također u Jevrejima čitamo: pristupimo dakle slobodno prestolu blagodati, da dobijemo milost i blagodat za pomoć kada nam treba. Nemojte samo površno prolaziti preko ovih stihova. Čitajte ih, razumite ih i neka oni budu vaši. Druga praktična primjena pravednosti Božje je autoritet da stojite u Sotoninom prisustvu bez osjećaja inferiornosti. Isus je rekao: evo, dao sam vam vlast da gazite po zmijama i škorpijama i da nadvladate svu neprijateljsku silu i ništa vam neće nauditi. Poznaj ko si i uzmi to što ti je Hrist dao. Ne čekaj kao kukavica uvek sa nekim osjećanjem krivice i inferiornosti. Ti si dete svevišnjeg Boga. Data ti je sila sa visine. Dat ti je direktan pristup u prisustvo Božje. I ne samo to, nego imaš duh Božji u sebi. Sotona i sva vrata pakla ne mogu te nadvladati. Godinama je crkva živela u defanzivnom stanju, a Isus je uvek čeznuo da crkva bude u ofanzivnom stanju. Evo šta Isus rekao: a ja ti kažem, ti si Petar i na ovoj steni sagradit ću svoju zajednicu i vrata Hada neće je nadjačati. Vrata Hada nisu vrata crkve, iako u nekim slučajevima nažalost jesu. Vrata pakla su na Sotoninoj teritoriji. Ona su ulaz u Sotonino kraljevstvo. Isus je rekao: ova vrata koja ulaze u Sotonino kraljevstvo neće nadvladati crkvu, zato što crkva ima silu da uništi Sotonu i njegovo kraljevstvo. Dakle, znaj prava koja imaš. Znaj silu i autoritet koji ti je Bog dao. Živi kao dete Božje. Vera kaže: ja sam novo stvorenje. 2. Korinćanima 5.17. Ja sam pravednost Božja. 2. Korinćanima 5.21. Ja sam sunaslednik sa Hristom. Rimljanima 8.17. Vera kaže: ja imam večni život. Jovan 5.26. Ja sam prešao iz smrti u život. Nema osude za mene. Vera kaže: mene Otac voli i čuje me. Jovan 16.23-24. Ja imam duh Božji u sebi. 1. Korinćanima 6.19. 3.16. Vera kaže: potpun sam u Hristu i Hrist živi u meni. Galatima 2.20. Ovu listu sam izgovorio jer Bog tako kaže. To je tvoja realnost. Dakle, ovo je bila druga stavka u rastu u duhu. Treća stvar
jeste hranjenje tvog duha i slamanje spoljašnjeg čoveka. Baš kao i čudo rođenja, koje se najpre dogodi i onda roditelji hrane dete i uzgajaju ga i ono raste, na isti način čudo novog rođenja događa se najpre, tvoj duh dolazi u život, on je nanovo stvoren i sada treba da hraniš svoj duh da bi rastao. Petar kaže: i kao novorođena deca razvijajte želju za čistim mlekom Božje reči, da biste hranići se njime rasli. Isus kaže: kao što je mene poslao živi Otac, pa ja živim zbog Oca, tako će i onaj ko se hrani mnome živjeti zbog mene. Šta znači jesti Hrista? To znači hraniti se njegovom rečju, hraniti se njegovim prisustvom. Hrani svoj duh tako što će se družiti sa njim. Evo šta Pavle kaže Galatima: a pošto ste sinovi, Bog je u vaša srca poslao duh svog sina koji viče Aba, oče. Zato više nisi sluga, nego sin. A ako si sin, onda si i naslednik Božji kroz Hrista. Nakon što im kaže da su primili duh Hrista, evo šta kaže: dečice moja, zbog koje opet trpim porođajne bolove, koji će trajati dok Hristovo obličje ne postane u vama. Evo šta jedan drugi prevod kaže: dečice moja, u velikom sam bolu, sve dok se Hrist ne vidi da živi u vama. Kada si nanovo rođen, ti si novo stvorenje. I sada treba da hraniš svoj duh, da bi tvoj duh nadvladao tvoju dušu. Drugim rečima, Bog želi da tvoj duh koji je sada sjedinjen sa njegovim posvećuje tvoje misli i osjećanja. Tako se Hrist formira iznutra. Tako se Hrist vidi da živi kroz tebe, dok Hrist posvećuje ove stvari koje sam pomenuo. Duša se mora dovesti pod pokornost duhu. Jedini način da unutrašnji čovek svetli jeste da se duša ili spoljašnji čovek potčini i slomi. I često puta Bog ovo čini preko teškoća, preko nevolja. Bog dozvoljava da dođu teškoće na našem putu da bi nas poučio. Evo šta Pavle kaže u Jevrejima: osim toga, naši telesni očevi su nas ukoravali i mi smo ih poštovali. Zar se onda nećemo još spremnije pokoriti Ocu duhova i živeti? Naime, oni su nas samo kratko vreme ukoravali, onako kako im se činilo dobrim, a on to čini nama na korist, da bismo imali udela u njegovoj svetosti. Sviđa mi se kako Pavle kaže Otac duhova. Ovaj Otac duhova je nasuprot očevima telesnim. Moji roditelji dali su mi rođenje tela, ali nebeski Otac, prilikom čuda novorođenja, on je dao život mom duhu. Zato ga naziva Ocem duhova. Da bi naš duh rastao, nekada Bog dopušta teškoće i nevolje, kako bi našeg spoljašnjeg čoveka slomio i sklonio. Ako učimo iz naših teškoća, iz naših problema i izazova, naučit ćemo da sklonimo oči sa fizičke realnosti, sa stvari koje vidimo putem naših 5 čula i usmerimo naše oči na duhovnu realnost, realnost koja je opisana u reči Božjoj. Drugim rečima, kroz teškoće, Bog nas uči da funkcionišemo iz našeg duha koji se temelji na realnosti reči Božje, a ne da funkcionišemo iz naše duše koja se temelji na realnosti 5 čula. Pavle kaže: zato ne posustajemo. Naprotiv, ako se naš spoljašnji čovek i raspada, onaj unutrašnji se obnavlja iz dana u dan. I obukli ste novog koji je obnovljen u spoznaji prema obličju onoga koji ga je stvorio. Kako hodamo sa Bogom iz dana u dan, kako donosimo svakodnevne odluke da živimo po reči Božjoj, umesto po onome što nam naše emocije i naša čula govore, tako hranimo naš duh, našeg unutrašnjeg čoveka, jačamo unutrašnjeg čoveka. I u isto vreme, dok to radite, vi slamate spoljašnjeg čoveka. Niste zavisni od vaših emocija, misli i želja. Vi učite da zavisite od vašeg duha i onoga što duh kaže preko reči Božje. Zato vam je Bog dao znanje istine. Jer što više znate o duhovnoj istini i duhovnoj borbi, tako ćete više znati kako da se borite i hodate u duhu. Ovo znanje vam pomaže da shvatate da je vaš unutrašnji čovjek živ, a da je spoljašnji čovjek mrtav. Pavle kaže Rimljanima: zato vas, braćo, usrdno molim Božjom samilošću da svoja tela date kao žrtvu živu, svetu, ugodnu Bogu,
što je vaša razumna služba. I ne dajte da vas i dalje oblikuje ovo doba, nego se preobrazite obnovljenjem svog uma da utvrdite šta je Božja volja, šta je dobro, ugodno i savršeno. Ovo je naša obaveza i privilegija. Što više shvatamo šta je Bog učinio u nama, što više to verujemo, to će se više manifestovati u našim životima. Naše želje, misli, emocije moraju se pokoriti Ocu duhova. Da sumiram ono što smo rekli. Prva stvar koju treba da znaš jeste da prepoznaš razliku između tvog duha i duše. Tada ćeš shvatiti da tvoja unutrašnja iskušenja ne dolazi iz tvog duha, već iz tvoje duše. Ne dozvoli da te ometaju u zajednici sa Bogom. Ne nasedaj na Sotonine laži. Takođe, ovo će ti pomoći da shvatiš Božje prisustvo u tvom životu, naročito u teškim vremenima, bez obzira šta ti tvoje misli, emocije i osjećanja govore. Drugo, poznaj šta je tvoje i hodaj u tome. Poznaj šta Bog kaže o tebi, da si postao pravednost Božju Hristu, što znači da možeš da stojiš u Božjoj prisutnosti bez osude i da možeš da stojiš u Sotoninoj prisutnosti bez osjećaja inferiornosti. Zatim, veruj ono što Božja reč kaže i hodaj u tome. Reci sebi ono što Bog kaže o tebi. Reci sebi istinu koja je zasnovana na reči Božjoj i hodaj u toj sigurnosti kao dete Božje. Uzmi svoje mesto kao dete Božje sa autoritetom koji je iznad Sotoninog kraljevstva. I treća stvar je bila, hrani svoj duh i slamaj spoljašnjeg čoveka. Čitaj reč Božju, čitaj je onakvu kakva je, istinitu. Ne čitaj je kao neku novelu, čitaj je kao istinu. Ne sumnjaj u ono što ona kaže o tebi. I imaj zajednicu sa Bogom, razgovaraj sa Bogom. Neka tvoj duh diše. I na kraju, uči iz teškoća. Uči iz svojih grešaka. To postoji sa razlogom. Izvlači pouke. Kroz sve to, Bog želi da izgubiš pouzdanje u sebe i u lično mišljenje i da se pouzdaš u njega.